Podržavali su diktaturu, podržavali su diktaturu, ajde da ne, pravdam ovaj Zapad, jer ja sam protiv diktature bilo koje vrste, ali ta podrška je obično bila pravdana sprečavanjem Balkana da uđe u haos. Dakle, naravno postoji izgovor. Naravno postoji izgovor. Ali taj izgovor ima neku logiku. Aleksandra Karađorđevića, ta diktatura počela je dakle, oružanim sukobom Srba i Hrvata, prvim oružanim sukobom Srba i Hrvata u Skupštini. Dakle, 28. godine, Puniša Račić i tako dalje. Da ne bi izbio etnički sukob u prvoj Jugoslaviji. Prvi je bio na Krimu, sukob Srba i Hrvata. Pa ne, govorimo unutar Skupštine. Znači, da ne mešamo, da ne brkamo one, bilo je u Prvom svetskom ratu fizičkog sukoba, bilo je sukoba i unutar Austro-Ugarske. Dakle, da ne bi se ušlo u međuetničke sukobe unutar Prve Jugoslavije, diktatura je držala, ajde, ta narode ili plemena, kako ih je kralj nazivao, dakle, pod nekom vrstom ove diktature. Uz podršku Zapada. Uz podršku Zapada, pre svega Francuske. Sa druge strane, Tito isto imao, dakle, tu vrstu i diktature proletarijata, a naravno da je sprečavao zbog iskustva u Drugom svetskom ratu, ta diktatura, ta vrsta diktature je bila dozvoljena. Oprosteno je čak i Goli otok, jer su tada tamo bili rusofili i naravno da niko ne želi još jednu staljinističku državu na Balkanu, gledajući očima... Niko sa Zapada ne želi. Gledajući očima Zapada, tako je. Tako da... Ono što meni nedostaje jeste... Onda su Slobodana Miloševića podržali. A podržali su Slobodana Miloševića jedino kada je želeo da potpisuje mirovne sporazume. Do 1993. godine nisu ga podržavali. Spremali su mu zamenu. Zato su insistirali na Milanu Paniću. Zato su mislili da kombinacija Dobrice Ćosića i Milana Panića može da politički izoluje Slobodana Miloševića. Slobodan Milošević nije bio poželjna adresa za Zapad. Sve dok nije počeo da potpisuje, da zagovara Vensovenov plan kontakt grupe na kraju Dejtonski sporazum. I naravno da Zapad želi kooperativnog Srbina. Tada su ga podržavali. Već 96. kad je počeo da krade izbore, nisu stali na njegovu stranu, stali su na stranu opozicije. Izveštaj Filipa Gonzalesa bilo je u korist opozicije. Mogu je, evo, što sada ovi izaslanici Evropske unije ne stanu uz opoziciju? Pa zato što je ovaj Vučić kooperativan. Znači, Milošević kad nije bio kooperativan, za Kosovo, izvoli optužnicu, Luisa Bur se aktivira, više ne razgovaramo sa tobom, u Beograd ćemo dovesti kooperativne Srbe. Mislim, to su neki istorijski i geopolitički procesi na koje mi moramo da se... Znači, geopolitika je iznad principa. Bezbednost je iznad principa. Bezbednost je iznad principa. Uvek bila. Ili izgovor o bezbednosti. Pazite, jedina razlika između država na nivou Ujedinjenih nacija jeste koliko vi imate bezbednosti potencijal. Zato postoje članice bezbednosti koje su stalne članice bezbednosti. Jer one nose bezbednosti potencijal na planetarnom nivou. Zato je Kina postala članica Saveta bezbednosti, iako je bila postala članica Ujedinjenih nacija, odnosno ta komunistička Kina, ne znam, 73. godine. Ali ima pravo veta i plus je stalna članica. Ne možete vi državu od milijardu. Pitanje je zašto i da li će Indija, koja je sada najmnogoljudnija zemlja sveta, takođe da postane stalna članica. Ne govorimo o nekim drugim državama i o nekim drugim zemljama. Tako da je bezbednost je ono što je... Da li očekujete da će to ići u korist BRICS-a u Savetu bezbednosti u budućnosti? Znači, ove zemlje stare Evrope koje nemaju više tu ekonomsku ni vojnu moć kakve su imali, da će oni ispadati i ulaziti zemlje poput Indije, Brazila, Egipta. Sve zavisi od nivoa integracije. Znači, ako će BRICS postati... BRICS je sada jedno udruženje, mislim, najnižeg nivoa asocijacije. Dakle, to nije ni Unija, nije ni konfederacija, nije ni neki čvršći savez, nego jednostavno na... Bazira se na suverenitetu tih zemalja. U redu. Dakle, ali niti ima zajedničke vojne snage, niti ima zajedničku monetu, niti ima zajedničke institucije. Ali to je jako, to ne može da se uporedi, na primjer, sa NATO, razumete? Dakle, ja mislim da će se vremenom... U Kazahstanu, u sukobu između NATO-a i Wagnera, Wagner je odneo prevagu. Azerbejdžan i Jermenija?
Kakav je to odnos ODKB-a prema tome? Potpuno indiferent. Tu se Rusija uključila kao moderator i kao mirotvorac. Dakle, logično je da se te zemlje udružuju, da tešnje sarađuju. Logično je. Da li će one biti, ja mislim da oni neće biti protivnik bilo kome, pa ni NATO. Ja mislim da će biti konkurencija. Mislim da će biti konkurencija. I mi to treba da posmatramo sa jedne tačke gde ne verujem da će i taj BRICS moći da projektuje neku vrstu svoje moći, osim ekonomske, na teritoriju Balkana. Što se tiče političke i vojne moći, to mislim da je rezervisano za Evropsku uniju i za NATO u sledećih 10-20-30 godina, po moje nekoj proceni. Ako ne dođe do nekih turbulentnih dešavanja koje ja sada ne mogu da predvidim. Ali ovako kako se kreće, ja mislim da je prostor Balkana, pogotovo sad posle ukrajinske krize, rezervisan za dokazivanje moći NATO-a i Evropske unije. Da tu nijedna članica BRICS-a nema šta da traži. Kažem, osim ekonomskog aspekta gde ćete imati projekciju finansijskog kapitala iz tih zemalja, sigurno, tipa Kine. Mi Kinu ovde... Evo, prosto pitanje, koliko je pre 30 godina, koliko ste čuli, bili za kineske investicije, koliko su Kinezi imali luka, rudnika, autoputeva, bilo čega ovde, koliko imaju danas? Pa to vam je projekcija BRICS-a na ovim prostorima. Da, složili se mi... Ne sporim ekonomski aspekt. On je logičan. U ovom globalnom svetu, naravno da će se projektovati ekonomski interesi tipa Kine. Zašto? Zato što je Kina toliko ojačala da... Kako smo mi prvo upoznali Kinu? Dobro, Kina je imala i vojni savez sa Albanijom. Okej, to su bili već neki ideološki, ko Crna Gora kad je objavila rat Japana. Nije samo ideološki, Kina je slala oružje Albanije. U redu, ali sigurno da je Jugoslavija krenula na Albaniju, Kina ne bi napala Jugoslaviju. Crna Gora kad je objavila rat Japanu, Crna Gora je poslala i dobrovoljce u rat sa Japanom i najbolje se pokazao Aleksandar Leksu Sajičić koji je ubio njihovog najboljeg samuraja. Tako je. To ni mnogi u Rusiji nisu znali. Tako je. Ni za to, ni da su Srbi izmislili sad, da su prvi sad stavili u Kremlju. Čak nisu Crnogorci ni potpisali mir sa Japanom. Jesu pre nekoliko godina. Jedno vreme, pa to. Posle 100 godina. Posle 100 godina su se setili. Ali kaže, Kina, kako... Kada se ona preusmerila na jedan, hajmo da kažemo, specifični kapitalistički razvoj, to je Marks i Marksisti su opisali, svaka država kapitalistička ima svoje tržište gde razvija svoj i uvećava svoj kapital. Kada taj kapital postane dovoljno veliki, on želi da se plasira izvan svojih granica. Tako smo mi 90. neke godine Kineze upoznali preko ovih kineskih radnji. Znači, plasirate robu koju proizvedete. Zato mi, možda čak i pogrešno, kod nekih ljudi kažemo, ma to je kinesko ili to je kineska varijanta, govoreći da je to loš kvalitet. Tada i jeste, zato što je Kina tu robu, nije više bilo prostora za to njeno tržište, slala je u svet, ne samo robu, nego i ljude. Ali sada je dodatno ojačala, ne dodatno, nego je sada toliko ojačala, i to je druga faza u kapitalizmu, a to je da vi projektujete finansijski kapital. Da vi više ne šaljete robu, nego da šaljete finansijski kapital koji će se oploditi na nekoj teritoriji. To su ovi krediti, to su ovi mostovi, to su ove autoputevi i tako dalje. Dakle, ona je dovoljno jaka da ulaže put svile, Pirejska luka, naši most, rudnici. A što znači da je profesorka Marković imala najbolju viziju da je Kina... Da sa Kinom treba sarađivati. Pa naravno da sa Kinom treba sarađivati. Pa svako pametan, pa sada treba i sa Indijom sarađivati. Najmnogoljudnija država, dakle, najveća demokratija na svetu, naravno treba i sa Indijom sarađivati. Kao, na primer, što je Jugoslavija sarađivala sa Japanom. Japan je bio ekonomsko čudo 70. godina. Pa smo ovde kupovali i Panasonic, i Sony, i tako dalje. Moja majka radila u elektronskoj industriji, oni su imali, dakle... Mi smo poslovnu saradnju imali i sa Panasonicom i sa Philipsom. Razumete? Znači, naravno. Ali ne treba se sada zamajavati i misleći da će Kina se i geopolitički umešati u Balkan, da će rešavati neke sporove, da će sada sutra biti neka kineska baza u Srbiji, da će, ne znam, Kina da to može.
Kina bi onda mogla da pošalje svoj kontingent unutar KFOR-a. I zašto kada sada ovaj KFOR ulazi na sever, to ne bi bili Kinezi, naši čelični prijatelji? Zašto? Zato što ona nije još dovoljno jaka, dakle, da dođe do tog stepena. On je možda sada u diplomatskoj ofanzivi pa će rešiti spor između Saudijske Arabije i Irana. Možda će se uključiti u neke spore u Africi. Sve su to početni koraci. I to je okej. Sa kineskog stanovišta okej, one postaju jedna velika sila. Postoji samo jedna super sila, to je Amerika za sada. A Kina postaje velika sila. Ona je ogromna, ona je druga ekonomska sila na svetu, ali je još uvek... mislim, u zaostatku kada je vojni potencijal u pitanju i za Amerikom i za Rusiju. Tako da, vidjet ćemo, mi ne treba da trčemo pred rudu, jer nismo ni u 19. veku.